ja i Marko smo se upoznali na jednoj svadbi kod našeg zajedničkog druga. I posle dve godine dođe svadba. Veselo je, svatovi su tu. I jedva čekaju da vide mladoženju. Momci, dobrodošli. Ja sam najviše htio da pravim svadbu zbog tih običaja. A ovo biće stvarno da imamo. Pa ko izgubi tradiciju, izgubio je svoje poreklo. Moje je bilo da mladoženju uvedem u dvorište. Dok ne oborite sve, ja volim. Ume, brate, brige me, prate, radi me život, ko stari. I da padne, ja ostajem s tobom do kraja. Znam da me voli. To je cijela simbolika. Žena, dobrodošla u kuću. Običaji su običaji, mi smo tu da ispoštujemo to. Oprostite i blagoslovite da prstenem znaju. Mislim da će biti svakako jedna baš vesela svadba. Nalazimo se u srcu Šumadije, nadomak Kragujevca. Zavoleli su se Marko i Hristina, a danas je jedan od njihovih najsrećnijih i najuzbudljivijih dana jer krunišu svoju ljubav. Batočina se nalazi na raskrsnici puteva severa i juga i istoka i zapada. Pravi šumadijski krajolik, brda i dolovi, njive, šume i voćnjaci. Najistaknutije selo je Badnjevac, u kojem su naši mladenci Hristina i Marko rešili da provedu zajednički život posle današnje svadbe. Ja i Marko smo se upoznali na jednoj svadbi kod našeg zajedničkog druga, 17. maja 2017. Da, tačnije njen otac nas je upoznao. Da. Nakon nekih 7-8 meseci ja sam se zaposlila u firmi gde Marko trenutno radi. I to se počelo. Onda ta cijela priča počinje dopisivanje. Bio nije bio on simpatičan na toj svadbi jer je sve vreme igrao tu gde sam ja sedela. I stvarno mi privlačio pažnju. Marko je počeo dopisivanja, konstantno je on slao poruke. Jedan dan me pozvao da izađemo. Ja nešto nisam bila, nečekala sam se da li da. Ja kao ajde. I onda smo 17. aprila počeli da se zabavljamo. 2018. Love me tender, love me true. Marko ima 30 godina i radi u jednoj srpsko-italijanskoj firmi kao menadžer. Hristina ima 27 godina, skoro je diplomirala ekonomiju i trenutno je nezaposlena, pošto je napustila posao da bi završila školovanje. Krili smo. Krili smo, da, nekih 2-3 meseca smo krili. Nije 2-3 meseca, duže smo mi krili, ali... Ne može to da se sakri. Ne može. Love me tender, love me long. Nakon dve godine, Marko me na svoj rođendan verio. Pozvao sam svoje drugare s kojima smo bukvalno nerazdvojeni. Inače i oni bi bili rođeni, inače da to nisam rešio, nego rekao, kad je već rođena da ozvaničimo ovu našu vezu. I posle dve godine... Hristina je pre svega dobra osoba, pedantna, u neku ruku i perfekcionista, što mene malo nervira, ali u suštini znam da me voli. Brzo plane, što se kaže, ali posle 5 sekundi kao da se ništa nije desilo, sve je u redu. Sve rešavam u hodu. No, ono što mi privuklo kod Marka je njegov osmeh. Stvarno ima jedno ogromno srce i mnogo je dobar čovjek. I da sam tražila boljeg dečka, ne bi ga našla. Niti sam sanjala da ću imati ovakvog muža. Brak je kruna jedne veze. Jednog perioda koji je meni bio stvarno lep, koji će tek biti lep sad u braku. Nadam se da će u skorije vreme da nam bude još lepše. Kad budemo upotpunili i proširili. Ja sam najviše htio da pravim svadbu zbog tih običaja. Meni nije svadba. Svadba dok se ne ispoštuju ti običaji. Očekujem da svi se vesele, igraju i džuskaju. Mislim da će biti svakako jedna baš vesela svadba. Um lá.
doženjenoj kući porodica Ćosić sa rodbinom i prijateljima obavlja poslednje pripreme pred sutrašnji najznačajniji dan u Markovom životu. Najmlađi su najviše uposleni, ali pomažu i iskusniji. Raspoloženje je odlično, veselo, sve je pod kontrolom. U zdravlju i veselju, daj Bože, da to sve prođe kako treba. Markova majka je zadovoljna kako teku pripreme, a izgleda da je zadovoljna i sa snajkama. Važno je da se sviđaju mojim sinovima, za ostalo sve će oni sami. Samo zdravlja Bože, da će Bog sutra da oženimo našeg Marka i posle samo da mi uživaju, da su mi živi i zdravi, da imaju dosta dece. Šta ćete lepše? U pravoj domaćinskoj kući uvek se znalo ko šta radi. Mladi vredno izvršavaju ono što su se stari dogovorili i organizovali. Pre mesec dana smo imali jednu svadbu, mlađi sin se oženio, sad hvala Bogu. Stariji, ovo je sve moja rodbina, prijatelji, rođaci, burazeri, prevalio dalek put iz inostranstva, iz Amerike je došao. Presrećni smo, ne znam šta drugo kažem. Mi smo svi ovde iz Banjevca, sticajem okolnosti. Eto, ženili smo se i udavali svi po Banjevcu. Hristinu nisam znao, Anđelu znam od malena. Tino je Marko došao i predstavio mi je tu u kući. I hvala Bogu, jedno smo čekali da se to ostvari. Kada se priprema veliko veselje, kakva je svadba, mora da postoji neko ko će da brine o svemu i da bude glavni. Stari svatelj, starovek, on se brine da se sprovede protokol na svadbi. Ima obavezu da venča mladu i mladoženju u crkvi. Prsteno je mladu na svadbi i sprovodi red, radi disciplinu. Bili smo na prošloj svadbi, znamo kako to izgleda, tako da je već upoznati smo sa procedurom, tako da nadamo se da će biti sve u redu i ovog puta. Hristini će biti sigurno lakše jer ima podršku snajke koja je pre samo mesec i po dana stigla u porodicu Ćosić. Pripreme su tekle slično, tako da smo sad malo i uvežbani. Sve je prošlo kako treba, nadamo se da će i sutra i preko sutra. Marko i Tina su super, nas dve smo se tako tu našle. Opet dve nas je, pa smo jače, ubedimo ih šta god treba i šta god hoćemo. Pravimo cvetiće za sabornika i za Čilim, prave se inicijali njihovi i stavlja se u šator za drugi dan. A mi smo devojke koje su zadržane za kićenje. Običaj je da na dan svadbe okitimo goste, onda oni daju neki dinar. Mi to na kraju veselja podelimo i od tih para idemo na more. Hristinu sam upoznala jednom. Došli su kod mene. I bila jako prijatna. Rekao mi je da je upoznao ženu svog života. U početku mu nisam verovala, ali posle, malo kasnije, videla sam da je zapravo to. Uvek je zanimljivo da čujemo mišljenje o Srbiji i običajima od nekog ko živi daleko i ne dolazi često. Ponosan sam, razumeš, na moj narod i ponosan sam šta sam. I ponosan sam da sam Srbin. I da mi tamo se trudimo da u toj zemlji održimo svoju tradiciju, svoj folklor, svoje običaje. Šumadija je drugo, to ne može nigde da se zameni i ne može da se uporedi sa ovim. Ali opet, na neki način, trudimo se. Kod mladoženja je skoro sve spremno, pa ljudi mogu da se odmore i pripreme za sutrašnju proslavu. A u kući Stepanovića veselje je već počelo, jer pripreme idu lakše uz igru i pesmu. 27 godina živelo sa nama. Jedan član ide. Jeste teško, nema šta. Mislim, ovde sam provela 27 godina, ali dobro. Sve to normalno. Svako idem svojim putem. Tako je i mama, tako ću ja. Bože zdravlje, sutra i moje dete. Sve to normalno. Jeste, bit će nam teško, ali ja... Vidjet ćemo se, da. Pa nesvjerno mi je, zato što smo nerazvojne. I oslonac jedna drugoj. Mislim, ole tu, bit će tu, ali... Već sam osetila prazninu.
Nije lako Hristini i njenim najbližima. Dok emocije naviru za stolom, najbliži rođaci završavaju poslednje pripreme za sutrašnji doček, mladoženje i svatova. Ko je lepo kad se kući sprema to? Mada sad većina sprema u sali, to nema više po šatnju, ni to, ali ovo je baš lepo da prozite. Pa svi smo sve. Za serviranje, malo kitili, malo serviramo, sukno da poslužujemo. A mi smo ovdje, možda, familija, da kažem, Stefanović. Šta god je, mi smo tu. Svi. Šta da kažemo, za kitiramo, da kažemo, sve najmanje, ali stvarno je sve. Ajmo, doživlje nam je dobro, mora da bude dobro. Pa. Posle 4 godine zabavljanja sa Hristinom, Marko je miljenik porodice Stefanović. U ovoj kući za njega imaju samo reči hvale. Domaćin je čovek, dobar majstor. Dosta su stvorili u svoje vreme, on i brat rade zajedno dole u firmi, tako da sve se vidi to. Mislim da će to biti dobra porodica. Ja se s njim najbolje slažem. Znam sve šta voli, šta ne voli, šta jedeš. Udovoljavamo maksimalno. Papriku slabije voli, sam obožava. Domaću kobasice. Kobasice domaće, da. Gibanica se uvek sprema kada on dolazi i sarma. To, to se zna. Da se ne zaboravim, što kažu običaj i to. A ovo biće stvarno da ima običaj. Sve ćemo da bude što kaže baš stvarno redno. Pa mislim, ako se ukradeti običaj, da će sve to da bude. Da se ne zapostavljaju, da ne voli. Možda sam i previše vezana za porodicu svoju, za svoju kuću. Trebaće mi, mislim, baš dosta vremena da se navikne. Baš. Evo, mislim, ja 4,5 godine idem tamo kod Marka kući, sve to funkcioniš, ali ja i dalje to nisam prihvatila i dalje mi to teško i sredina i sve. To će meni teško pasti, to menjanje prezimena. Baš onako teško. Sad je malo neobično teško i sve to, ali sve to ide svojim putem. Sva gradi svoju porodicu, normalno, to kao što smo svi. Nije to prvi slučaj da ona bila blazina. Kad dođe Bepić, onda će da bude sve to lepše. Zdravlje Bože, bit će svega. Stepanovići su rešili da uz pesmu i veselje provedu noć pred svadbu. Tako i treba, jer ne udaje se ćerka svaki dan. Osvanuo je i dugo očekivani dan svadbenog veselja. Marko se sa najbližim prijateljima oblači i sprema za jedan od najveselijih dana u svom životu. To je jedan deo tradicije, posebno ovde kod nas u Šumadiji, da najbliži drugari, prijatelji budu uz tebe, da ti pomognu da se spremiš. Ranije je to bilo mnogo drugačije, ali sad ovako, da čisto se ispoštuje običaj i da se ispoštuje sve to. Mladoženski momci su momci koji čuvaju mladoženju, idu sa njim pomlad. Imamo običaj, idemo sa mladoženjem, ujutru idemo kod njega, pomažemo da se odlači, tu smo ceo dan uz njega, bukvalno se ne odvajamo. Mi smo je... desna ruka tu, deo, nokom i skokom. Odlačimo mladoženju, pa posle na kraju izvodimo. Pošto nas ima mnogo, svako po nešto radi. Svako po nešto, da. Mladoženski momci su u priličnom broju, baš zbog toga što je Marko imao dosta drugara, dosta prijatelja i trudio se da ispoštuje sve, da to bude, mislim, svako zna neki način zastupljen u celom ovom veselju. Dok je Marko oko sebe okupio veliki broj prijatelja za pomoć, Hristina ima jednu osobu, ali izuzetno vrednu. To je njena rođena sestra. Ja samo razmišljam koliko ću para da tražim zetu. On svakako ne može da ti plati koliko tvoja sestra vredi. To si u pravu. U kuću Ćosića stižu najvredniji gosti zakonici. Kum, Starojko, Vojvoda. Njihov izbor bio i Miloševo i Marko. Što se tiče kumova, i meni je drago da su izabrali dobre čestite ljude. Mi smo imali staro kumstvo. Međutim, sticajem okolnosti, desilo se tako da kum nije mogao da dođe iz zdravstvenih razloga. Kod nas u Šumadiji se kaže Bog je na nebu, kum na zemlji. I trudili smo se da ispoštujemo to. Išli smo kod kuma. On je nama dao blagoslov da mi nađemo drugog kuma. Marko me pozvao, da pretpostavio sam da hoće da me pita za tako nešto, pošto sam čuo da pravi svadbu, on mi je rekao. I iskreno bilo mi je drago da mene izabrao za
za kuma. Običaj je da se ovim krajevima kum bira neko iz redova ko se ne viđa svakodnevno sa kumom. Nije baš u redu da to bude najbolji prijatelj iz razloga što može doći do svađe, to kumstvo da se prekine, a kum je opet jedna velika čast. To je i razlog zbog čega je Marko njega izabrao za kuma i naravno on je to i prihvatio. Gde su najvredniji gosti, tu je i naša Mirka. Nestrpljiva da upozna porodicu i uživa u veselju. Koliko čujemo, veselo je, svatovi su tu, pa da vidimo ko će nas dočekati. Dobar dan, to je taj doček. Dobar dan. Drago mi je, čestitam. Da li ste spremni? Naravno. Čula sam da je svadba bila još neka skoro. Da. Tako, ko se to? Čići naš. A, dobro. Mama, tato, će biti danas suza ili ste se dovoljno isplakali za njihovu svadbu? Da, bit će svega. Pa, bit će svega. Ponovo? Svega, da. Tu smo mi za svadbu, uživat ćemo zajedno, nadam se nekim zanimljivim običajima, objašnjenjima, da nešto novo i ja naučim danas. Može, može. Momci, dobrodošli. Bolje, ti nemaš što. Hvala vam puno. Običaj kod nas da se prenese buklija, to jest Marko, otac nam je predao bukliju, kako to dolikuje maložetskim momcima. Skupili smo se da krenemo da pozovemo goste sa Marko u svadbu. On je vas izabrao kao maloženske momke, verovatno najviše povredjen u vas. I mi smo jutro pozvali kuma Starojka, ovaj, a na vama je da pozovete ostalo, mi ćemo da završimo malo oko rodbine što nije završeno i da bude srećan početak. Ajde, žive. Nek da Bog šta je dobro. Evo buklija. Kuna. Kome će da predavamo bukliju? Evo Veljku. Veljko, jer sa srećom. Mi smo išli danas selo Vidi. Takvi su običaji, momci kao momci, sledeći za ženjenje, za sve ostalo. Ispoštovali to, zvali zvanice, zakonice i ostalo. Svi su nestrpljivi i jedva čekaju da vide mladoženju. Blago tebi, Marko, kad oko sebe imaš prave prijatelje, mladoženske momke. To je osjećaj, kako da vam kažem, ja želim svako to da doživi kad od malena su. Raste, raste, raste i sad gledaš, sprepa se za večanje. Stvarno lepo. Pa Marko je, on je pun energije. A emotivac je kao ja. Kod njega nema ništa na pola, on to sve radi do kraja, do koske. Po starom srpskom običaju, glava kuće okadi svatove za mir i sreću. Bože, gospode, ti možeš ti pomomi da zdravlju sreću mladinci. Daj Bože. Da su nam živi i zdravi. Meni je pripala čast i zadovoljstvo da budem stari svat na ovoj svadbi. A ujedno i jedna odgovornost koja ide uz to. Stari svat ima tu odgovornost da sprovede običaje i stari svat je tu da garantuje da to sve bude i prođe kako treba. Da bi Starojko preuzeo funkciju glavnog čoveka na svadbi, mora da kupi sabornik od devojaka koje kite svatove i koje su okitile sabornik. A možda se pokloni, to je, mora da se super. Ne može. Koja je cena? Ištajte sad uđe. Sabornik devojke prodaju u Starojku. Kao sabornik njemu se daje time glavna reč. I on vodi celu svadbu, on poziva pođane, on to kupuje i time dobije glavnu reč. Neka je sa srećom, a sada da paziš kako vodiš svadbu. Ume, brate, brige me prate, radi me život ko stari drum. Emocije, a posebno suze radosnice su sastavni deo svadbenog veselja. Marko,
onako, joj, najbolja duša koju sam ja upoznala. Mnogo je emotivan, veseljak. Marko je prije svega meni brat, rođeni brat. Ja sam proveo najviše vremena sa njim, tako da znam da je dobar čovjek i da, što je rekla i Anđela, da je emotivan. Čovjek koji se duguje dosta. Kod Stefanovića zvanice još uvek pristižu, a najznačajniji deo dolaska u svatove je kićenje. Da, uvek je običaj da kada svatovi ulaze, da se na ulasku posluže. I za sada je lako, ali kada dođu mladoženjeni svatovi, bit će otiško. Naš budući teča Marko je iz svog kulturnog društva iznajmio ove nošnje i mogu da kažem da su baš prijatne za nošenje. Ne osjeća se vrućina. Ovo su klasične haljene šumadijske nošnje. Svi su u iščekivanju mladoženja i svatova. Veliko uzbuđenje pokazuje i Hristina, zato se sestra ne odvaja od nje. Da bi deca ličila na... sa njene strane, ali na mene da je pozovem da se okrene kad uđe u auto, da liče deca na mene. Mlada treba da pouče za nos za devojke, jer ona sledeća, pa ću ja da poučem moju sestricu za nosić, da mi budeš sledeća. Ja ću se potruditi da povedem kolo koje mlada treba da povede, ako mi bude uspela, da posle idemo na crvenu čaminu. Suze su zamenjene pesmom i igrom. I sada su Marko i svatovi spremni da krenu po mladu. Hvala vam što ste došli u velikom broju da mog sestrića vedemo na venčanje. Idemo za Kragujevac po mladu. Mladoženski momci na čelu sa Barjektarem će voditi i znaju put i mi idemo za njima. Sestriću, si spreman ti? A to je da nam da krećemo, da ne krećemo. Mi moramo da krenemo. Ako si ti spreman i ovako puna informacija, muzika jedno kolo pa da krenemo. Zna se, u svadbi se kuća napušta isključivo sa kolom kao znak veselja i zajedništva, jer u njemu svi igraju. Dobar dan. Dobar. Ja došla među svatove, a nisam upoznala mladoženju. Nije red. Pretpostavljam mladoženja. Mirka, drago mi je. Vi ste? Provodadžija, tako kažu. A, pa ste, vidimo, onda ste uspešan provodadžija. Čim je svadba danas? Nadamo se. Pa ništa, onda ćemo morati da uzmemo neki kontakt telefon da pomognemo devojkama ako ste toliko uspešni momcima. I momcima i devojkama. Vrlo rado. Znači, vi ste mi danas glavni sagovornik onda na svadbi. Dobro, imali treme? Ne. Koja vam je taktika za kupovinu? Da krademo malo. A, to je tajna malo. Evo, provodadžija reče. Taktiku znamo. Krade se mlada, a svatovi kreću uz pucnje i automobilske sirene, jer takav je običaj da se bukom oteraju zle misli i nesreća. Put nas vodi put Kragujevca grada i sela Drača. Mladoženju i svatove čeka zatvorena kapija. Vojvodi neće biti lako. Jabuka je visoko, a mladini se trude i da mu dodatno otežaju. Što se tiče pucanja u jabuku, znači isto je stari svat tu, znači on diriguje tome, izvodi Vojvodu, kažemo da puca u jabuku. U slučaju da on ne može, odmah tu pozadina koja završava posao umesto njega i tako je. U svemu mi moramo da oborimo jabuku i duđemo kod mlade. Vojvoda u ovim krajevima kod nas je zet u porodici gde se sprema svadba. I onda sam ja taj koji prvi puca jabuku. Može da se desi da oni prave neke fore, događaje i onda da ja ne mogu da borim jabuku, ali uglavnom sve se svede na to da Vojvoda glavni puca i da je on taj glavni koji pokreće priču kod mlade. Evo ja, kažu da ne možemo da uđemo da se obavi. Se ne obavi jabuku. Vojvoda! Hoće, hoće, Vojvoda! Nažalost, nisam oborio jabuku zato što je duvao jak vetar, ali su mi zato pomogli mladoženski momci koji su isto tako kolege lovci i koji su, kako da kažem, iskusni u tom nekom gađanju. Došli citava četa sa naoružanjem. Ja sam mislio da ih mučimo malo više, da neće moći, ali oni pucali iz 10 pušaka, tako da...
Već se nije pokazao, gađao je drugi jabuku, a da je samo drugi ja gađao, gađali su njih pet. Verovatno ovaj nisu imali poverenja u tog jedinog čoveka koji treba da gađa, ali ovaj nema veze, bitno su oni skinuli i ovaj, da smo ovaj, otvorili mi kapiju da možda uđu. S obzirom da Maki misli i ostali mladoženski momci, da je moja soba tamo koja gleda na put, to jest na kapiju, ja sam namno prešla u ovu sobu, sad ću da spustim ovo jer očekujem da će da opkole kuću. Sam ja pokušam da dopredim da im još malo zavaram trak, ako se potnu, probam. Moje je bilo da mladoženju uvedem u dvorište, a mladoženja ide sa mladoženskim momcima i kupuje mlade. Pomoći malo Marko i mladoženski momci dok me nađu, da si igramo sa njima žmurkice kao mala devica. Izađi mala, izađi bernača, hoću da te vidim. Vidi, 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 čekaj, stani, nismo probali ovo, stani. Odet je mlada na dvori. Odje ne kupuje novcem, nego srcem. Ali to je neki običaj. Običaj su običaji, mi smo tu da ispoštujemo to. Evo ovako, za lepe oči, za lepu kosu, za stas. Sve to košta, da, da. Na njenu dobrodilu. Da. Rada. Podržavam se. I ja, naravno. Znači, stvarno se voli, to se vidi kod njih da je stvarno prava ljubav. I naravno, ne sumnjam u to da neće čuvati, maziti i paziti kao mi. Da se tiče krađe od ženskih momaka, tamo krađemo, ovo, namo, to je da donesemo mladi sreću u novu kuću, to je njenu novu kuću. Saksije, cvijeće. Da ne bude da ja lažem, to je to. Uglavnom nešto što ide na radost. Nisam htjela da mu otvorim vrat, kao što je priželjkivao. Čekala sam da se nagodi sa sestrom, braćom. Tako da sam dobila znak kad je pao dogovor. Ili je platio dovoljno, ja ne znam. Ne, ja nikad nisam mogao dovoljno da platio za tebe. Po starim običajima, mlada kiti mladoženju. Pošto se kićenje plaća, Marko je rešio da uzvrati i okiti Hristinu prelepom ogrlicom, koja će upotpuniti njen svečani izgled. Za mladenačku radost i sreću u budućem braku prostire se crvena staza da gaze po njoj. Crvena boja označava sreću. Crveni tepih, da ne bi gazila na beton ili ovo, nego na crveno da ide na radost. Najemotivniji trenutak je bio tada kada ona izlazila iz kuće. I srećan i tužan. Srećan što se udaje, a tužan što odlazi od nas. Gotovo, nema više tata, mama. Započinjem nov život sa svojim mužem. Već par dana sam razmišljala uoči svadbe kako ću podneti taj izlazak iz kuće. Sigurno će biti plakanje i svega, ali hvala Bogu, sve je prošlo kako treba. Bila sam srećna, nisam razmišljala, kažem o tome. Sve je super. Hoću da te vidim, hoću da te gubim,
Zajedno smo plakali. I on je plakao kad je vidio nju. Jer mi jednom srcu neće lako biti. Najveći utisak mi je ostavilo ono što sam ja očekivao, da će brat moj, odnosno Tinin, tata to malo teže podneti emotivno. Tata mi je mnogo bio emotivan. Tatu nisam vidjela ovakvog. Odlazim u čerka, 27 godina, to nije malo. Bravo, Marko, samo veselo. Nek budu oni najveseliji. Da, oni treba budu najveseliji. Ovo je njihov dan najradosniji, kako kažu. Mi smo tradicionalna porodica, mislim, mi u Šumadiji uglavnom smo tradicionalno tako, volimo da ispoštujemo te sve običaje koje volimo, starine još koje smo čuli i koje održavamo. Dragi svatovi, oprostite i blagoslovite da prstenem znaju. To je simbolika toga da mi dolazimo po mladu i mi jednostavno kao isprosujemo mladu, znači tim prstenovanjem i samim tim prstenovanjem kad mi isprosimo mladu, mi je vodimo dalje na venčanje. Ovde? Da. Srećom. Mislim da je to bitno da se održi naša tradicija šumadijska i generalno srpska. Po meni to treba da bude uključeno u sve svadbe, a ne samo u neke krajeve ili bilo šta. Naravno, u svim krajevima je različito, ali generalno treba održati to naše što nas spaja sve. Obuvanje mlade je posebno bitan običaj u Šumadiji i potekao je iz ovog kraja. Dever kupuje cipele i obuva mladu uz kićenje. Time se mladoj ukazuje posebno poštovanje. Da li je to malo, brate? Malo, to nešto. Žulja izgleda. Joj, što žulja. Nije dobro, nije dobro. Nije dobro. Da nisi ti vaši broj. Sad će da bude mnogo, ej. Bolje. Mislim da treba da se malo vratimo svojoj tradiciji, kulturi i svemu tako. Pošto je počastvovana obuvanjem cipela, mlada u znak zahvalnosti kiti devera. To je to. Barjaktar je posebna čast na svadbi. On vodi svatove i zadužen je za njihovo veselje. Mladina sestra kiti barjak darovima, koje će onda otkupi od nje. Po tvom izgledu rekla bih da si ti barjaktar. Naravno. A lepa dama? Ja sam rođena sestra, mladina. A za čime kitimo barjaka? Znači što su mi spremili? Majica, peškir. Ja, to mora da bude nova majica, stara majica, sve novo, dobro. Tako je, znači sve ide novo, majica, peškir. Sve što su mi pripremili, čarape. Znači sve je spremno, u redu. I kada se okiti ovaj barjak, šta se onda dešava? Onda da ja barjak vraćam njemu, ali da bi mu vratila, mora da mi plati. Za uzvrat, jedan poljubac. Ne, nema. Da, ništa nije džave. Ne. Znači, novac treba, jel? A misliš da mi daš barjak, jel? Eto. Ništa, hoćemo li mi da okitimo sad taj barjak? Da mi on ne ukrade, jer možda mi ukrade. Može i da se ukrade. Ne, treba, nemoj da pomažeš. Čeka, evo ja držim nešto, mogla bi ja da pomognem. Ne, treba, snažno smo mi. Dugo si držao. A evo, spremna je ziherna dla. Ovo mi se dopada kada sve spreme. Naravno. Na drugu stranu samo da okrenemo, jer je sve na ovu stranu. I barjak je okićen. Svaka čast. Zadovoljan? Daj sad meni zastup. Ne treba. Pošto sad ja imam neku, pa otkupim u stvari šta vama. Koliko datem, šta mislite? Može poljubac, ali... Evo drugi obraz, ovde ima. A dobro. Ovde ima karmin, pa bi mogu i na drugu stranu. Može jedna crna. A nema. Daj ne muzi.
muziku, da, i hvala. Hvala, izvolite. Hvala. E, sad da se poljubimo. Uspešan posao. Baš tako. Obe strane zadovoljne. Sve na muziku će da se da. Pošto je Hristina dobila ogrlicu kao poklon od Marka, red je da se obraduje i mladoženja. Vidi se da tašta najviše voli zeta. Bravo, Marko, sigurno si i zaslužio. Da, to je naravno poklon moje tašte. To je jedan deo naših običaja ovde šumadijskih, tako da očekivao sam, znao sam, mislim, to je deo svadbe. Naravno, kuća se napušta uz kolo. Ho, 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 evo i Vojvodinice, kakva je to kapa na glavi? Ova kapa predstavlja na neki način, kako da kažem, nekog vojskovođu. Ja ne znam kako ću ja, kamoli kako ćeš ti. Jel prošla uspešna prodaja? Jeste, čim je tu, jel bilo skupo? Za ovakvu devojku nikad nije skupo. E, to je lepo da čuješ. To je lepo da čuješ. Biedermajer, jel se nosi? Da. Hvala. Jel namenjen već nekome ili idemo ko uhvati? Vidjet ćemo ko će da uhvati. Pa dve sestre bi trebale, neko njih ide, lepo bi bilo. Nek se nameste lepo. Vidjet ću da ću ja da stanem tu među njima malo da im pokvarim situaciju. Izvolite do crkve. Nemoj da si se okrenula slučaj. Nego šta ću? Bože zdravlje, to će da budu dračka deca. Ne otvarit ću se okrenut da liče od deca na Stepanovića. Gotovo je. Deca će ličiti na Stepanoviće. Hristina se okrenula na poziv sestre. Još uvek se u nekim delovima Srbije poštuje stari običaj da mladini i mladoženjini odvojeno svadbuju. U ovom slučaju starojko poziva mladinog oca i mladine svatove sa njima u crkvu i veselje. Mladu smo uzeli, a vi nama da dođete na veselje. Obezno. Nek da Bog šta je dobro, da su živi i zdravi, da će Bog da se složi u množi. I izvolite. Mi im sve najbolje želimo. Hvala Bogu. Sa svojim prijateljima i gostima dođite kod nas na veselje. Idemo koliko za vama. Neke u zdravlje. Neke u zdravlje i veselje. Neke sa srećom. Važi. Ajde, izvolite kod nas. Sada je sve lakše. Svi zajedno kreću put Badnjevačke crkve. Badnjevačka crkva je ponos sela. Građena je na prelazu 19. i 20. veka. Zanimljivo je da je izvođač radova bio protestant iz Saksonije, Oskar Windler, koji je posle gradnje crkve, videvši lepotu Šumadije, rešio da ostane ovde da živi. Da li ti dobro da stupaš u bračnu zajednicu sa Hristinom koja vidi tvoj crkvi? Da. Ti se ovešao nekde drugoj? Ne. Da li ti Hristinom dobro slobodno govorio da sve da do muža odslušao Marka kako bili pred sobom? Da. Ti se odnosio nekom drugom? Ne. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Crkveno venčanje je jedan lep čin koji označava i sastavlja čoveka i ženu pred Bogom. Meni je uvek prelep osjećaj kad smo u crkvi. Ja mislim, sam taj događaj i sama ta akustika u crkvi mnogo lepo i smirujuće deluje na čoveka. Tako, a ujedno mi je bila i obaveza da to odradim, tako da mi je bilo stvarno zadovoljstvo to uraditi. Crkveno venčanje je bilo prelepo, bilo je unutra i emotivno i baš lepo. Marko i Hristina su to odradili baš kako treba, malo smo ih uputili u sve to i tako da baš je sve bilo prelepo. A sada ono što neudate devojke najviše vole. Hvatanje Biedermajera. Hristina, molim te, samo hrabro. Devojke, neka najspretnija pobedi.
Bravo za sestru. Nemoj da brineš, sigurno si sledeća za venčanje pošto te je mlada vukla iza nos. Spremite se, Stepanovići, na još jednu svadbu. Biće kao kod Ćosića, dve svadbe za mesec dana. Valja sam sledeća. To je Tina najveća želja da se ja udam. Iako ja stalno pričam da neću da se udajem, a Tina najveća želja da se ja udam. I tako sam i potrudila se danas kako ima to značenje. Tinina želja da se ispuni da ja budem sledeća. Mnoge stvari koje se dešavaju na modernim svadbama imaju korene u staroj tradiciji. Jedna od njih je vožnja mladenaca u skupim automobilima, a nekada su to bili konji u kočijama ili karucima. Konji su okićeni za svečane prilike, svečana varijanta koja ide uz karuce, uz mladence, uz svadbu i tako. Pa ko izgubi tradiciju, on je izgubio i sebe. Izgubio je svoje poreklo. Sve više prihvatamo nešto što je tuđe i što nije naše, a odričemo se naše. Trebalo bi malo više da se okrenemo tom našoj tradiciji, tom našem poreklu. Neće nama modernizacija nigde da pobegne. Hristina i Marko nas vožnjom u karucama vraćaju u davna vremena kada je to bio običaj. Posle crkvenog venčanja dolaze u Markovu kuću, njihov budući zajednički dom. I tu počinju običaj koji će odrediti sreću i dugovečnost njihove zajednice. Nekada davno se muško dete, koje mlada okreće i ljubi za porod, davalo dok je još bila na kočijama ili konju, pa se zato dete zove nakonče. Naši običaji su to koji ja pamtim. To je kod nas tradicija, to je od uvek bilo tako. Ja sam bio dete, ja sam to pratio, te običaje. Danas dan je to tako, znači nastavlja se, što je lepo, mislim, što nije zabranjeno. Ipak se zadržalo na ono osnovno. Verovanje u to da kad mlada baci sito, ona se vrati kao ona neće ostati. Iskreno, za mene to ne znači ništa. Poštujem običaj, ali ne verujem u to da će se zaista desiti i da ćemo se sutra razvesti ako se vratilo sito i sve. Ne verujem. I da padne, ja ostajem slobodno do kraja. Tako je Hristina samo uvereno i sigurno, jer ljubav je jača od svega. Sito je ostalo na krov. To znači da imaju dug, lep brak sa puno, puno dece. Za sladak budući život, mladenci se služe slatkim. Žena, dobrodošla u kuću. Hvala, Coki. Marko je insistirao na svim tim običajima da to bude sve tako. U stvari, to je svadba, ovo kad dođe u salu, ručak, taj to može da, mislim, da jedeš tu. Meni možda najinteresantniji običaj sam taj dolazak mlade u kuću, kada je mladoženja prevodi preko praga, uključuje je u svoju porodicu na taj simboličan način i nekako samo to, sam njen dolazak je i emotivan pomalo, ali sa druge strane i želja da se ona uključuje u novu porodicu, ipak ona najveću žrtvu podnosi time što ona odlazi iz svoje roditeljske kuće u nepoznatu kuću, prosto treba to obeležiti i ispratiti tog dana. Marko prenosi Hristinu preko praga, a ona u naručju nosi hleb i vino, da bi sa njom u kuću ušlo i blagostanje. Tu seda meni u krilo, tako je ta neka simbolika da bude nama privržena, imat ćemo potomstva. I eto, to je cijela simbolika. Pravo je vreme da svekrva daruje Hristinu kao znak gostoprimstva s najnog ulaska u njen novi dom.
vreme je za ulazak u svečanu salu gde nas očekuje građansko venčanje i veselje svatova. Za Marka mogu da kažem da je veliki čovek, veliki prijatelj. Veliki emotivac. Kristina je emotivna, ali smatra da ne pokazuje to, zadržava u sebi. Voli pravdu, prezire laž. Znači, to mogu da tvrdim da prezire laž. Ma, dobar je čovek, stvarno, ne zato što je sestra, ona meni, stvarno je dobar čovek. Dragi matici, pred zimom je izobrano da li bi ovde Pantom s odnom svojom voljem supratu brak sa ovde vjezikom Kristina. Da. Da li bi ovde vjezikom Kristina s odnom svojom voljem supratu brak sa ovde vjezikom Kristina? Da. Draže mi je venčanje u crkvi, ali ne može se bez opštinskog venčanja zbog tog prezimena. Pretpostavljam da ste se ogovorili ovog prezimena, pa bih zamolila mladu da se izjasnimo. Uzima Lana. Pa mislim, u 90% slučajeva to je tradicija kod nas da se da mlada uzima prezime muža. Kristina je izabrala da izabere njegovo prezime. Ja mislim da je to okej. Uzima Lana. Ajmo, jedan od osoba. Pa došao je taj trenutak da, kada je matičarka pitala za prezime. Mislim, ja i Marko smo doneli takvu odluku. Naravno, mislim, prezivaću se kao i moj muž, idem u njegovu kuću. Tako našu kuću. Da, našu kuću, već od večeras naša kuća. Doneli smo tu odluku da ću ja uzeti njegovo prezime. Mislim, jeste teško, iskreno, treba će vremena tu da se naviknem. Pod brojem jedan puno ime i prezime. Nare, jedan pogled. Malo pre baš kažem, rekao joj, samo da ne pogrešim kad se potpisujem. Ali nisam pogrešila, iskreno nisam još uvijek ni svesna svega. Sve se brzo dešava. To je jedan doživljaj. Poželeo bih svakom oženiti dva sina za mjesec dana. To je stvarno velika radost. Čestitamo mladenci i neka vam je srećno i dugovečno. Uživajte u prvom zajedničkom plesu kao muž i žena. Kad se javi prava, s tobom je nešto drugo. Ti si za mene pa, s tobom to traje. Prvi ples je prošao emotivno, malo, njih dvoje su se zanjali, možda i malo više, ali dobro, mislim, mladi su, ne zameramo im. Po svatovima se raširila vest da je svašta nestalo iz mladine kuće, posebno neke Hristinine omiljene stvari. Mirka je krenula u potragu i naravno, kod koga bi drugo nego kod mladoženjenih momaka, najnestašniji su. Donosimo sreću iz svoje kuće. U mladoženjenu kuću, to jest u njenu sadašnju kuću. Ali možete da mi otkrijete šta ste sve ukrali, jer ja volim da znam baš dosta stvari. Onda više ne bi baš bila krađa. Pa ne bi bilo onda. Ali možemo da vam pokažemo evo neke od stvari. Ajde. Izvadite. Evo, na primjer. Aha, znači jastuk, jedan manje, dobro. U principu neke sitnice. Ništa nešto ozbiljno. Pa li bilo teško? Pa i nije. Na svadbi se mora paziti na sve stvari koje ste zadužili i koje imaju ulogu. Stari svat nije pazio i ostao je bez sabornika. A da bi povratio ugled i važnost na svadbi, mladoženjeni momci mu pomažu da ga otkupi. Pa za sad mi smo počeli veselje, ali su tu mladini, mladoženjeni, momci i omladina. Omladina uvek najveselije na tim veseljima. Gde su mladi, tu je i Mirka. Ne drži je mesto, noge same igraju. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina.
Za najbitnije svatove na svadbi mladenci su spremili prigodne poklone. Daruju se zakonici da im se zahvali na neki način za sve što su učinili u toku dana. Pa zakonici su kod nas, eto, kum, starojko, dever i vojvoda. Kapu čuvam kao jednu uspomenu da sam imala eto privilegiju da budem vojvodinica na svadbi. Velika je čast biti ovo što smo mi danas. Zato što neko možda i u životu ne može da doživi ovo, a u Šumadiji vojvoda i vojvodinica mnogo znači, verujte mi. Ja sam ovde, što kaže, Šumadinac, 300 godina znamo naše poreklo ovde i moramo da očuvamo te naše tradicije i naše običaje. Ne smemo dozvoliti da nam neko ubaci nešto drugo ovde kod nas. I ovo mi je puno srce danas, što je moj sin kum. I ovaj, ja bih voleo da svi tako u ovoj Šumadiji očuvaju našu tradiciju. Za kraj ono najslađe, mladenačka torta. Baš kao što je torta slatka, takav da im bude i zajednički život. Marka i Hristinu bih opisao kao savršen par i želim ih baš puno sreće, puno dece i puno ljubavi u životu. Mladencima želim da imaju dug život, mnogo dece i da se lepo slažu i uživaju u životu. Želim im sve najlepše u zajedničkom životu i mislim da su našli srodne duše. Kristini i Marku bih poželjala pre svega da se dobro slažu, vole kao i do sada, da to sve u braku doživi svoj najveći vrhunac i naravno, pošto običaj kuma nije samo da venča mladence, već i da krsti njihovo dete i sve ostalo dalje što ide, da što pre, eto, opet budemo u toj ulozi. Kao što zajedno dele ovu slatku tortu, tako neka dele sve, nadamo se, lepe trenutke u svom zajedničkom životu i vole se do kraja. Ja u daljem životu bih poželjela njima za početak jednu bebicu. To bi mi bila najveća želja. Poželjela bih im svu sreću ovog sveta. Stvarno su... Svu sreću, što više deci, da se skupljamo ovako u zdravlju, veselju, dok smo živi. Marka i Hristinu ostavljamo sa veselim gostima i želimo im sve najlepše u zajedničkom životu. A mi se vidimo u nekoj novoj svadbi iz moga kraja. Sa kolom se počinje veselje i najlepše je kada se sa njim i završi. Da bi se mladenci i ukućani pokazali u darivanju, dan posle svadbe, vojvoda razotkriva kuću. Najbitnije u cijeloj priči je vojvodinica, ali posle toga vojvoda je taj koji nosi kapu i vrši sve te običaje, znate, i drugog dana, raskrivanje kuće, crepa, paljenje vatre na krovu i tako ti neki običaji koji su u Šumadiji zastupljeni već duži niz godina. Inače neće da se siđe sa krova dok ne dobije ono što hoće. Obično mu daju darove. Ja, ti pukla, ej! Pogledaj ovo! Jao!